Ogmandino, najveći trgovac na svetu. Svitak deveti. Moji su snovi bezvredni, planovi su mi od praha sačinjeni, a ciljevi neostvarljivi. Svi su oni bez značaja ukoliko za njima ne dolazi delo. Stoga sada nameravam da delam. Nikada nije postojala ni jedna jedina mapa, makoliko pomno do pojedinosti i razmera bila iscrtana, koja je svog vlasnika sama po sebi, makar i za jedan pedalj, odvela dalje. Nikada još nije sačinjen neki zakonik koji bi, makoliko pravičan bio, sam po sebi sprečio ma jedan zločin. Nikada nije postojao ni jedan spis, uključujući ovaj što ga sada držim u rukama, koji je sam po sebi doneo makar i jednu paru ili izazvao ma i jednu reč sve odobravanja. Samo je delo ono ognjilo koje će potpaliti i dati život mapi, zakoniku i ovom svitku, mojim snovima, mojim planovima i mojim ciljevima. Delanje je hrana i piće kojima će se hraniti moj uspeh. Iz toga od sada nameravam da delam. Moje oklevanje koje me do sada sputavalo proishodilo iz straha i ja sada spoznajem tu tajnu iskopanu iz dubina svih odvažnih srdaca. Sada mi je jasno da želim li da savladam strah, moram uvek delati bez oklevanja. Samo će tako te skoba u meni minuti. Sada shvatam da je delanje ono što lava straha svodi na mrava smirenosti. Iz toga od sada nameravam da delam. Od ovog časa stalno ću imati na umu pouku da svitac odaje svetlost samo kad leti, samo kad dela. Postaću svitac i svetlost koju ću ja odavati bit će vidljiva i usred dana, uprkos svetlosti sunca. Neka drugi budu poput leptirova koji se razmeću svojim gizdavim krilima, ipak da bi opstali zavise od milostinje cvetova. Ja ću biti poput svica i moja će svetlost obasjavati svet. Iz toga od sada nameravam da delam. Neću izbjegavati poslove današnje i odlagati ih za sutra, jer znam da to sutra možda nikad neće doći. Delaću sada, makar mi ono što činim možda neće doneti ni sreću ni uspeh, jer bolje je delati i ne uspeti, nego ne delati i besiljno plutati. U istinu, moguće je da sreća ne bude plod mog delanja, međutim, bez delanja svi plodovi ostaće neubrani i sagniće. Iz toga od sada nameravam da delam. Od sada delaću, od sada delaću, od sada delaću. Od ovog časa ponavljaću ove reči bez prestance i sata u sat, iz dana u dan, sve dok mi ne postanu navika i poput samog daha, sve dok moje delanje koje će doći potom ne postane prirodno kao trepte i očnih kapaka. Uz pomoć tih reči mogu svoj um usmeriti tako da postupa po svemu onom što je neophodno za uspeh. Uz pomoć tih reči mogu svoj um navesti da se sučeli sa svakim izazovom koji neuspešni izbjegavaju. Iz toga od sada nameravam da delam. Počet ću te reči da izgovaram čim otvorim oči i odmah ću se dići iz postelje umjesto da se, kao neuspešni, istežem u njoj još čitav jedan sat. Odlučio sam, od sada, da delam. Kad stupim na tržnicu, s mesta ću početi da ih izgovaram i suočavam se sa svojom prvom prilikom. Neuspešnima ću prepustiti da razmišljaju o mogućnosti da budu odbijeni. Od sada nameravam da delam. Te reči izgovarat ću i kada se nađem pred zatvorenim vratima. Nastavit ću uporno da kucam, dok će neuspešni stajati napolju, obuzeti strepnjom i strahom. Iz toga od sada nameravam da delam. Te reči izgovarat ću i kada se suočim s iskušenjem, i s mesta ću početi da delam kako bih se izbavio od napasti. Da, nameravam od sada da delam. Kada se nađem pred iskušenjem da dignem ruke i da ponovo započnem sutradan, izgovorit ću te reči i odmah pristupiti delanju, kako bih obavio još jednu prodaju. Da delam, to od sada nameravam. Samo delanje će izraziti moju vrednost na tržnici. I ukoliko uvećam svoju vrednost, i moje će se delanje pojačati. Odlazit ću svuda gdje se neuspešni plaše da zađu, radit ću uvek kad bi neuspešni potražili predah i govorit ću kad god bi neuspešni ćutali. Naći ću se sa desetoro koji bi možda kupili moju robu dok neuspešni kuju velike planove da se susretnu sa jednim jedinim kupcem. Reći ću, posao je obavljen čak i prije nego što neuspešni dospiju da kažu da je prekasno. Iz toga od sada nameravam da delam. Jer to sada predstavlja sve čime raspolažem.
Sutra je dan za koji lenjivci odlažu obavljanje svojih poslova, ali ja nisam lenjivac. Sutra je dan kada se i zli mogu preobratiti u dobre, ali ja nisam zao. Sutra je dan kada i slabići mogu postati jaki, ali ja nisam slabić. Sutra je dan kada i neuspešni mogu postati uspešni, ali ja nisam neuspešan. Zato i nameravam da delam danas. Kada lav ogladni, on lovi i zasiti se. Kada orao žedni, pronađe vodu i pije. Ukoliko ništa ne bi učinili, i jedan i drugi bi skončali. Gladan sam uspeha, žedan sam sreće i duševnog spokoja. Ali ukoliko ništa tim povodom ne preduzmem, skončat ću u životu ispunjenom neuspehom, bedom i besanim noćima. Izdavaću naloge i izvršavati vlastite naloge, jer od sada nameravam da delam. Uspeh neće čekati. Ukoliko budemo dugovlačio, okrenut će se drugom i za mene će zauvek ostati van domašaja. Ovo sada pravi je trenutak. I ovo ovde pravo je mesto. I ja sam taj čovek. Nameravam odista da delujem.